Na Kosovo ovako, kod njih se ide nešto ispod i izad. Ništa ne idi da je rekao. Da! Prvo ti nama reci, si ti gladan? Pa da budem iskren, nemam šta da Ne jedem. možeš ti gladan da radiš. Ne mogu da verujem, hvala puno. Jel imaš ti ostave nešto, Pa ostave mi, ali vidi ti kao mi ne ostavljaju. Baš sam ono Oni javan. vole samo da se slikaju, oni vole i okolo slade. Oni vole šta, samo da se slikaju sa tobom, a pare ti ne Da, ostavljaju. da. Pa, ajde, koliko ti imaš para u novčaniku, da mi vidimo da li ti stvarno nemaš. Sad ćete vidite ozbiljno koliko pari imam u novčaniku. Kod mene nema laž. Što ti ne izgledaš onako pristojno si obučen. A ovako lep sam? A jesi lepa, da Ne mogu da verujem. novčanik tvoj. A kakov kompliment? Moj novčanik, Evo ti vidiš ka. da pokažem i dinari i evri i sve. Da vidimo sve šta imaš. Tan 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 tan. Ali stop, ovo su 50 dinari, a ja sam toliko kreativan, sad ću da uradim nešto veoma lepo. Šta je ovo? Ovo je balon. Ovo je balon, ne se duva. Ćao, to je moja keva, ona je uvek ponosna na meni da došla je da gleda moj show Duri u Beograd. Iz Skopje je došla. Pa nemoj se da otkrivaš detalje, ajde. Vendi, ovo je za tebe, a poljubim obraz. Ja. Wow! Daj ti veliki aplauz! Vendi! Da, to je show. Kristijan meni da... Koliko meka usta, čoveče. Ozbiljno, ovako meka usta još nisam u životu osjetio. Taj poljubac koji je meni priredio mađioničar bio je mađioničarski. U stvari to je trik poljubac, jer je tražio da ga poljubim u obraz. Naravno, munjevito se okrenuo i tako mogu samo ljudi koji su skloni trikovima. Neću da kažem mađioničari, ali koji znaju te životne trikove i zbrzao me. Mada to što me zbrzalo ne znači da moj poljubac je bio lažan, ali ja nisam osoba koja tako naprasno daje poljubce, pogotovo ne usta.